Ivana je kriva zato što ne razume da postoje ljudi koji vole da jedu celu tortu, 8 baklava, 6 šampita, 4 krempite, 2 indijanera, eklere ako su dobri, puno malih eklera, samo ovako. Znači, nemoguće je da neko jede 3 sendviča i mršavi, a ja jedan. Nemoguće. I pritom skinula sam 3 kile, pa mislim, 3 kile puta 4 nedelje to je 12 kila, puta 5 meseci to je 60 kila. Mm-hmm. Maco, mm-hmm. Da se ne lažemo, ja nemam 60 kila da skinem. Ona misli da smo svi srećni sa jednom jabukom. Ona misli da smo svi srećni sa jednom jabukom i da smo tu zadovoljili naše potrebe za šećerom. I ona kaže da šećer organizmu ne čini ništa. A radost, zar radost nije najvažnija stvar na svetu?